okolo bavi. Rađe te špigete da staviš unutra, u nogu. Koliko sam se iznervirao, još to sam gledao. Šta ćemo napolje? Ne, usi normalno. Usi ono. S ovim damama. Kaže se, ne kaže se da bi kako meni u tom trenutku. Najmanje sam para imala, a najvešće nije. Najsrećnije sam bila. Smrzo sam se. Čisto je tu di sam ruka, pa nisam lud. Šta ćemo jesti? Šta pravimo? Samo da govna, ne jedemo to, jedemo zadnjih 3 sata. Ba da li tu priču, to nam je priča za krevet. Ovde ne, nemoj me zazivati. Ne. Ovaš, kao što neke stvari u tebi ključaju, tako isto znaju i u meni proključati. Ne da Bog nijednom muškarcu kakve ključaju u meni. Za kakve? Nijednom pravom muškarcu, ne daj Bože. Šta god hoćeš. Imamo teletinu. Imamo one sireve. Imamo piletinu. Imamo ono u kutiji. Šta god hoćeš, sve jedno. Možda bolje ono u kutiji da se ne sasuši to tamo. Jel ono se suši, ono... Ja ću teletinu. Ono je hermetički zatvoreno, ono u posudi. Ja možemo i... Znaš šta hoćeš? Ja ukucam šifru koja je. A ja ne, ja sam ponela zahtev za tu karticu, da mogu kažem ti da otvorim banku koju god kažem. Da, imam i jednu karticu, ali tebi telefona možeš da prebaciš sa žira računa. Pa da, odakle mi moram prvo da uplatim pare, da uplatim za doprinos. Ja radio, sutra imam, ja i ovaj ništa. Šta, da uplatim 200.000 i onda da, ne, uplaćujem malo po malo. Mislim da se posvetim tome da napravim za jebanice, da je prava. Razumiješ? Napravit ćeš, nadući će to tebi ovako. Meni može spontano, ja mogu spontano. Nisi ti neko ko mora da piše. Ja mogu spontano voditi radio i teme i ovo i ono i za jebanice. Spontano ljudi dolaze, spontano se teme i dešavaju. Nego sam mislio baš da je totalno, da nema veze. A mora imati veze. Sa događajima. Ne, pa nemojte to raditi, niste i petak. Kao što ste prošli put uzeli od čovjeka ideju, nemoj to da radiš. A uopće ju nismo uzeli, nego Miki došao, ja bi pročitao, ja kažem, ajde, dobro, vidit ćemo, bilo mi glupo da mu kažem ne, jer nam se uopće nije uklapalo u taj sistem emisije. I on došao na ogledalo. Ej, daj, da. I mi pustili pjesmu, ja kažem, pa ne znam, evo gošće, ajde, ja pročitam i ajde. Ideju, oni imaju ideje, uvijek iste zadnjih 5 godina, svi. Imam ideje kojih nema i tu sam ideju imao za sutra, kojih nema, kojih nije bilo u radiju, nikada. Totalno van, razumiješ? Imaju ideje koje su Milan Bora i Bane osnovali u 1. godini i stalno iste ideje 5 godina. Ja imam totalno neke druge. Meni samo dođe ideja, konda za bebicu, za onaj poligraf. Maš ideju malo da dođeš sebi. Imam, ali nemam ideju da tebe dovedem redu. Razumiješ, miru Bože, jel su tebi ideje
breskvice, plesovi, razumiješ? Raskvica, ideologija. Da te zavedem i da te zajebam. To je. Razumiješ? Ono od čega ja najviše u životu bježim. A ne mogu da pobjegnem. Da ne zajebu. Da, a ne čuješ kad srce i, slome ti volje, ni to te promijeni. I razjebu. To ne čuješ. Ja sam ti ga slomio. Nemam, brate, imam jednu jedinu. Bog, daj mu. Dobro. Evo ti jednu. Uzmi, imam ja. Uzmi, ima ona još, nego ja imam jednu jedinu ovu. Ajde. Joj, meni to ujutro. A toliko me kašalj od ovog Malbora. Ranjena lavica.